Cabo Verde ili Zelenortska ostrva. Država koja ima 2 do 3 puta manje stanovnika od Beograda. Država za koju FIFA nije znala da se nalazi u Africi. I država čiji državljani više žive u dijaspori nego na samim ostrvima, je završila druga u grupi na svetskom prvenstvu. Iznad Urugvaja. Braća su sve 3 utakmice odigrala nerešeno, što se nije desilo od svetskog 98. Nerealno! Ali mnogo mi je smešno što je FIFA stavila da se nalaze u Brazilu, jer igrom slučaja postoji Cabo Verde opština u Brazilu. I isto, jel da igrom slučaja se priča portugalskim na Zelenorskim ostrvima, isto kao u Brazilu. Ali da, meni ovo nema smisla uopšte. Da mala ostrvska država, koja ni nije 1-2 ostrva, nego su bukvalno razbacani po Atlantskom okeanu, ne izgubi ni jednu utakmicu u grupnoj fazi, a u grupi su sa Španijom, Urugvajem i ajde kao Saudijskom Arabijom. Ali ista ta Saudijska Arabija je na prošlom svetskom prvenstvu pobedila Argentinu, koja je posle osvojila. Nema smisla, ali svaka im čast. Ali ima još nekih dešavanja na ovom svetskom prvenstvu o kojima želim da pričam, koje ili nemaju smisla ili su meni lično bile zanimljive, kao državljaninu Srbije koja se jel da nije kvalifikovala na Mundijal, tako da mogu onako sa strane potpuno objektivno i neometano da kenjam o državama koje se zapravo jesu kvalifikovale. Ali to što se Srbija nije kvalifikovala nije da nema smisla. Šta zapravo nema smisla je da je Stru izbacio novi klip. I to o fudbalu. Ovo nije mogao da predvidi ni onaj prorok iz Gane koji baca kletve na sve igrače koji igraju protiv njih. Budim se iz hibernacije, za vikend ide novi klip i još jedan klip za membere. Tako da, subscribeujte se, joinujte se na kanal i nemojte da propustite ova vrlo retka dešavanja. Dosta sam hvalio. Vreme je malo da pljujem. Ono moje klasično. Jer viđam na Redditu, ljudi pišu da sam arogantan, ljudi pišu da sam nadrlo derle. Tako da, hajde malo da igramo tu ulogu. Može? Kad smo već kod grupe H, ajde da malo isprozivamo najveće razočaranje ovog svetskog prvenstva, najveću prevaru. A to je Urugvaj. Sad, ja ne mislim da je Urugvaj nešto preterano jaka ekipa i mislim da bi ispali u 16. finala, čak i da su prošli grupu, pošto bi išli na Argentinu, da su završili drugi, plus pogledajte im formu pred svetsko prvenstvo, plus imaju Ugartea jednog u ekipi, znači znaš da su u kurcu. Ali meni je samo fascinantno da ne prođeš ovu grupu kao Urugvaj. Ok, Španija. Ne moraš da budeš prvi. U grupi si sa Zelenorskim ostrvima i Saudijskom Arabijom. Ljudi, drugo mesto je neminovno, znači nema izgovora. I jebi ga, Araujo nije odigrao ni 1 minut jer je povređen. Imaju Darwin Nuneza i kao što sam rekao Ugartea, tako da morate i s njima malo da se saosećate. Ali svakako, očekivalo se više. Mada mislim da Zelenortska ostrva prati neka sreća jer igrom slučaja, pazite vi ovu slučajnost, 67. su na FIFA-inoj rang listi i mislim da im se sada sva sreća vraća za igrače koje su u istoriji mogli da imaju, ali ih nisu imali. O čemu pričam? Nani je rođen na Zelenorskim ostrvima. Patriku Vieri je keva sa Zelenortskih ostrva, dok je Henrik Larssonu ćale sa Zelenortskih ostrva. Znači, to su 3 svetska igrača koja su mogla da igraju za Zelenortska ostrva, ali nisu jer verovatno nisu mogli da se okupe. 11-orica njih, kada su oni igrali, nije moglo da se desi. Sada drugo, odnosno meni najveće razočaranje ovog svetskog prvenstva je Turska. Mnogo mi je smešan hype koji je Turska imala oko odlaska na svetsko prvenstvo nakon 24 godine. Znači, prati ih 100 automobila preko cijelog ovog mosta koji je by the way ogroman. Bio sam, da bi braća ekspresno bila ometlana od Australije i Paragvaja. Pritom je Paragvaj imao igrača manje celo drugo poluvreme i to je crveni dobio jedini igrač Paragvaja za kog ste možda čuli, odnosno Almiron. Vidjet ćemo da li će i povratak biti ovoliko bombastičan. Ali to me toliko nervira. Pred svako svetsko je neka ekipa Dark Horse. Pred ovo svetsko je to bila Turska. Znači, Turska je Dark Horse, Turska je crna ovca, nemojte da spavate na Turskoj i naravno ništa. I to me podsjeća na Katar 2022. kad su ljudi pričali da je Srbija Dark Horse. Znači, mi smo bili potencijalni pobednici svetskog u Kataru. Ja se sećam, narod preložen, svi preloženi, Kaka snima podcast, neki intervju i priča o Srbiji, priča o nama kako smo Dark Horse. I ja ono preložen, ja šaljem Ćaletu u reel, rekao, ako Kaka ovo kaže, sigurno imamo neku šansu. Ne. Eliminisani u grupnoj fazi. A svi se lože. Negujmo pravi pesmu, loži napaćen narod. Ja, mladi Stru, 18 godina, mislio sam da ćemo da osvojimo svetsko u Kataru.
pakao. Tako da u neku ruku razumem kako se Turci osjećaju, ali realno njihova i naša ekipa ne mogu da se porede. Znači po kvalitetu, po mentalitetu verovatno mogu da se porede, jer sećam se da je bio neki skandal 2022. Da je navodno neko nekome je ženu među Srbima. I sad su uhvaćeni Turci na ovom svetskom kako puše. Zato se ne kaže džaba, pušiš ko Turčine. Znači neki stereotipi su tačni. Uhvaćeni su kako puše i nastoje skandal. Kao i sa nama u Kataru. Ali u svakom slučaju ekipa vredna 500 miliona da izgubi protiv Paragvaja koji ima igrača manje 45 minuta. Ne može, nema izgovora. Ako Young Stru kaže da ste kurčina, žao mi je. To je činjenično stanje. Dobili su Ameriku do duše, uzalud, ali eto, bar su nešto uradili. Dok sad ja razmišljam, da li je veća prevara Urugvaj ili Tursko ovo svetsko prvenstvo, jer Urugvaj nisu nikoga pobedili u grupi sa Zelenorodskim i Saudijskom Arabijom. I sad to je moja druga tačka. Saudijska Arabija i Zelenorodska ostrva su mnogo lošije ekipe od Paragvaja i od Australije. Također Turska je pobedila domaćine turnira, ali je ipak mnogo veći hype bio oko Turske, tako da u mojoj knjizi su Turci kurci, ultimativni kurci. Što i realno nema smisla, posebno za ovo svetsko prvenstvo, jer je format proširen. Svi su verovali, najjači iz grupe će da prođu. Tu i tamo će neki lošiji tim da prođe kao trećeplasirani, jer sada i trećeplasirani prolaze, ali prvi i drugi svi očekuju bit će, evo u ovom slučaju Španija, Urugvaj ili Amerika, Turska. Prolazi Španija, Cape Verde, trećeplasirani Urugvaj ne prolazi, a u ovoj grupi prolazi Amerika i Australija. I Paragvaj kao trećeplasirani. Turska je jedina ekipa koja iz te grupe zapravo nije prošla. A ljudi, ja vama ne mogu da objasnim koliko volim klač momenta u fudbalu. Kao, kada neki igrač da trojku u posljednjoj sekundi za pobedu, jeste hype, ali meni ne može da se poredi kad je prolazak dalje u pitanju ili kada se nešto znatno menja tim golom, baš je nekako posebno nešto. Evo, da vam predstavim, posljednji meč grupne faze, znači u isto vreme se igra Argentina, Jordan i Alžir, Austrija. Znači, ne zvuči kao neka senzacionalna utakmica, ali i Alžir i Austrija imaju 3 boda pred ovaj meč. Ako Austrija pobedi ili je nerešeno, prolaze kao drugoplasirani, dok Alžir ispada ako izgube, prolaze kao trećeplasirani ako bude nerešeno, a ako pobede, prolaze kao drugoplasirani. Znači sve mogućnosti postoje. I sad, jedini problem tu je što je ova utakmica mogla mnogo lako da se namesti, da bude nerešeno. U smislu, ako bude nerešeno, i Alžir i Austrija prolaze dalje. Win-win za obe ekipe, jel tako? Kako ide utakmica? 1-0 za Austriju, 1-1. 2-1 za Austriju, 2-2. 90. minut, sudija pokazuje 4 minuta nadoknade, svi su u fazonu, to je to, ostaje 2-2, i jedni i drugi prolaze dalje, svima dobro, svi srećni. I sada što uopšte nema smisla? Jeste, ako Alžir pobedi Austriju, Alžir ide na Španiju, Austrija ispada. Ako bude nerešeno, Austrija ide na Španiju, Alžir ide na Švajcarsku. Švajcarska mnogo lakši protivnik od Španije. I sada Alžiru mnogo više odgovara da ostane 2-2, jer ako pobede idu na Španiju. Ako ostane nerešeno idu na Švajcarsku, prolaze dalje svakako. 93. minut. Alžir daje gol za 3-2. Slave, raduju se kao da im nešto menja na bolje, a ne kao da idu na Španiju. Pobednike evropskog. Nikome ništa nije jasno. Ja sam bio zbunjen, potpuno sam bio zbunjen, u fazonu sam koji kurac. Kao naravno, uspeh je pobediti Austriju na svetskom u 93. minutu, biti drugi u grupi odmah iz Argentine. Realno, uspeh je i mnogo mi je drago što su igrali za rezultat, što nisu kalkulisali, što nisu bili u fazonu ne brate, nećemo sada da napadamo, ostaće 2-2 kraj, nego su igrali za publiku. Igrali su srcem, igrali su za grb. Respekt. Ali se Austrija onda izvukla. Kaledžić dao gol u 96. minutu i Austrijanci nekako prošli dalje kao drugi, Alžirci prošli kao treći, svi zadovoljni, apsolutni bioskop. Znači, meni je ovo bio highlight turnira. Ja sam gledao utakmicu, fazonu 4 ujutru se igrala, ja sam se ovako držao za glavu, nisam mogao da verujem šta se dešava. Palim arenu, highlighte danas i čitam komentare i ne mogu da verujem. Mislim, mogu da verujem, ali sam se iznervirao. Nervira me činjenica da ti pogledaš ovakvu utakmicu i prva pomisao koju imaš, pošto je na Balkanu toliko su isprani mozgovi jednom kladionicom, da ne ni da pomisliš, nego prva stvar koju napišeš je da je namešteno. Kaže, nikada ne komentarišem, ali posle one stimačine prošle,
pretpostavljam da misli na prošlo svetsko, da je Argentina osvojila, da je to namešteno. Ovo je najveća štimačina u istoriji, za prdim Fifi i ovako je sve izgubilo smisao. Igra se 4 minuta nadoknade, Austrija ispada i u 6. minutu izjednačuje, jer to se nikad nije desilo. To se u sportu, posebno u fudbalu, nikad nije desilo. Ne. Posebno se na ovaj fudbal i još se očito Alžirci ne raduju, prekrivaju usta i dogovaraju šta sledi, samo posmatrajte snimak. Razmišlja, meni je prva pomisao, čekaj, zašto bi dali gol u 93. minutu ako je namešteno? Igra se, 4 minuta je produženo, zašto bi ti dao gol u 93. I to je neki lik napisao. Naravno da neće dati gol u 93. Ovaj lik kaže, neće baš zato što je sklanjalica veka. Marez slučajno dao gol, ne raduje se, saigrač mu nešto šapuće i tu kreće cirkus. Slučajno dao gol. Ajde, molim vas, pogledajte gol i recite mi da li je moguće ovako dati gol slučajno. Marez ovdje protrčava. Sjajan pas. Slučajno. Još jednom da pogledamo. Šta bre slučajno dao gol? World class, završnica, kaže lik slučajno dao gol. I onda kaže, ne raduje se, meni ovdje delo kao da se svi raduju, znači, ako ovo nije radovanje, ne znam šta je, trener se ovdje grli sa svima i ovdje je skočio od sreće. Skače od sreće čovek, raduje se. I onda kaže, lik, ovaj mu nešto šapuće na uvo. Pazite ovo, Shizo final boss. Čovjek mu samo nešto priča. Čovjek samo priča sa svojim saigračem nakon što je dao gol, za promenu se fudbaleri ne krljaju nakon što je postignut gol. I ovi ljudi u fazonu, ne, on mu sigurno tu šapuće, brate, nisi smeo da daš gol sada. Nerealno mi je šta čitam, ali idemo dalje. Onda Dejan, pazite šta Dejan Deki priča, kaže, Austrija je odigrala sinoć svoju 33. utakmicu na svetskim prvenstvima. Rezultat 3-3. Dejan vidi nešto što mi ne vidimo. Masoni su ovo isplanirali da se desi. Jel moguće 33. utakmicu odigraju i 3-3 se završi? Pa koliko produži? 4 minuta ili 5 minuta? Kakvo štimanje malo je reći. Jer nikad nije viđeno do sada da kad je produženo 4 minuta, ekipa da gol u 93. Nikad nije viđeno da sudija pusti još minut 2 da se igra nakon toga. Jel ja ovdje imam zero ball knowledge? Ili mislim ja ne znam. Kako je nameštaljka, jer je sudija pustio da se igra do 96. a inače je bilo 94. trebalo da se igra. Znači, ništa mi nije jasno. I onda jedini pametan komentar koji sam video je, jedini narod koji gleda ludnicu od utakmice je bukvalno apsolutni bioskop od utakmice i prvo što mu padne na pamet, namešteno. Tužan način da se gleda fudbal. Ja se s time potpuno slažem. Uživaj, bukvalno gledaš bioskop. Znači, nerealno šta se dešava. Ajde, čekaj da stavimo taj scenarij. Znači, da mora da bude nerešeno da bi i Alžir i Austrija prošli dalje. Marez daje gol u 93. minutu. Znači, ne 73. ne 83. U 93. minutu daje gol za 3-2. Zašto bi dao gol u 93. ako je namešteno? Aha, slučajno je dao gol, što kaže onaj brat iznad. Slučajno je dao gol. I okej, dali su gol i kao sada moraju da puste Austriju da ga zavuče za 3-3. Ajde da vidimo gol Austrije. Čovjek centrira ovo, zamalo što ne odu gol out, šta je ovdje pušteno? Znači, meni ovo deluje, ovi ljudi koji ovo pišu su ili pali tiket, ili su ovo isti oni ljudi koji su ubeđeni da je mafija nameštena, ali mene samo zanima, kako mislite da je lakše namestiti ovo, nego da se samo slučajno desi? Kao da se nisu luđe stvari dešavale u fudbalu. Znači, ovaj lik ide po levom krilu, centrira, pogledajte ovaj centaršut, ovo je toliko lako moglo da završi u gol outu. Znači, pogledajte ovaj centaršut. Ovaj lik nekako uspe da je vrati, sjajna povratna, znači bukvalno fantastična povratna za Kalajđića. Kalajđiću na 6 metara, znači na 6 metara lik ima da cilja deće glavom. Pazite sad golmana. Golman očekuje da će onda šutne u dalji ugao, pošto vidite koliko prostora ima u ovom uglu. Golman očekuje da će tamo, vidite po njegovom kretanju nogu, staje na desnu nogu, uhvaćen je na pogrešnoj nozi, ovaj šutno u bliži ugao, ne može da odbrani. Ajde da je lik sa 9 metara šutno, lik je šutno sa 6 metara, bukvalno ispred peterca je bio, nemojte me zajebavati, ljudi, nemojte me zajebavati. Mislim, okej, ja ću da budem naivan, ja ću da živim u nekom La La Landu, meni je ovo kidanje, meni je ovo highlight grupne faze svetskog prvenstva, baš je do jaja. Nije se dešavalo uopšte na ovom svetskom da se desi neki last minute klač, jer Austrija u ovom momentu ispada, ako oni ne daju ovaj gol, ispali su, idu kući. Tako da meni je ovo uživanje i žao mi je što ne mogu svi to tako da vide, nego će namešteno, plja, na tastaturu pljuj. Druže,
žao mi je, ja ću da uživam u ovakvim dojaja trenucima. I ajde, treba prokomentarisati, to je jedina najbliža stvar klaču što se desilo na ovom svetskom, pobjeda Ekvadora nad Nemačkom. Nije bilo u zadnjem minutu ili bilo šta, bilo u 75. 6. ali to volim kada vidim da neka manja ekipa mora da pobedi da bi prošla, igra protiv neke mnogo jače ekipe, Nemačke, i pobedi. Podsjeća me na Srbiju protiv Portugala u kvalifikacijama za Katar. Pored moćnog Cabo Verdea imamo još neke crne ovce koje kuvaju, koje su baš iznenadile u grupnoj fazi, ružna pačad ovog turnira. Nažalost, moćni Haiti i moćni Curaçao nisu uspeli da skuvaju nešto. Tunis ne zna ni sam šta je tražio na ovom svetskom. Irak sa gol razlikom 1-12. Jordan 0 bodova. Lebronu se to nikad ne bi desilo. I tu imamo još par država koje su bile vreće za udaranje, što je realno skroz očekivano s obzirom da je proširen format, ali s druge strane ne bismo videli ove neke druge ekipe kako kuvaju da nije proširen format, kao na primjer DR Kongo. DR Kongo sa Freddy Gibson u špicu. Šta rade, braća? Nerešeno s Portugalom, minimalan poraz od 1-0 protiv Kolumbije i pobjeda nad Uzbekistanom za 4 boda i najbolje treće plasirana ekipa na turniru. Bukvalno kada biste videli DR Kongo na svetskom ili Zelenortska ostrva da ovako nešto rade, a da nije proširen format. Tako da to je jedna dobra stvar koja se desila. Iako sam 95% za to da je sranje, ali ima i svojih dobrih momenata, ima dobre strane. Što kažu i pokvaren sat je tačan 2 puta dnevno. Inače sad vidim da je Urugvaj najgore treće plasirana ekipa. Pišite u komentarima ko je više razočarao, Turska ili Urugvaj, ali ko nije najgore treće plasirana ekipa? I am from Bosnia, take me to America. I simbolično igraju protiv Amerike u 16. finala. Momci, slušajte ovako, svaka vam čast. Iskidali ste grupnu fazu i sad ću vam kažem, najlaganiji ste na svetu, samo sačuvajte Lebrona Sokera i to je to, pobeđujete. To je to od mene. Eto, to je moj savjet. Također još jedna stvar koja vam ide u prilog, Kanada je sinoć prošla Južnu Afriku, ja mislim da će Meksiko proći Ekvador i samim tim ne mogu sve 3 države koje organizuju svetsko da prođu u osminu finala po nekom pravilu, zakonu velikih brojeva, tako da mislim da Kanada i Meksiko prolaze, a Ameri ispadaju, Bosna ide dalje. Tako da, srećno. Honorable mention. I sad se dotičemo Ronalda i Mesija. I daću svoje mišljenje. Ljudi, žao mi je, ali mislim da je Ronaldo opran. Mislim da isto tako neće daleko dogurati Portugal. Vidjet ćemo da li će ovaj take da ostari kao vino ili kao mleko. Stvarno mislim da je Ronaldo opran. I ne zato što mislim da je Messi bolji. Ok, 2 gola protiv Uzbekistana, ali ja mislim da je to čak i loše što se desilo, jer vidio sam neki klip da je neki lik predvideo bukvalno to, da ništa nije uradio protiv DR Konga, da će 2 gola u Uzbekistanu i time će se oprati i selektor će ga ubaciti da igra i protiv Kolumbije, gde isto ništa neće uraditi i bukvalno se sve to desilo. Također kad smo već kod Portugala, treba da se prokomentariše i pohvali Hrvatska, pošto na njih ide Portugal. Hrvatska 2. mesto u grupi, pobjeda nad Ganom, pobjeda nad Panamom, to se rimovalo, ali neću sada da freestylujem, da se ne bi završilo kao na MCH live-u. Pijem sada pivo, brate, buksne, nisam rivo, Sad što se tiče Hrvatske i Portugal, ja kažem Hrvatska, zato i mislim da Portugal neće daleko dogurati. Nisu me oduševili, ne kažem da je Ronaldo kriv, ali mislim da im ne nudi dovoljno u napadu. Evo, najiskrenije mislim da ne nudi dovoljno i to je to. Vi pišite šta vi mislite, ja kažem šta ja mislim. Ljudi, to je, tako funkcioniše život. Što se tiče Argentine, idu na Zelenorotska ostrava, tako da iskreno malo se bojim za svog gouta. Također sam vidio neka mačka na fejsu koja je sve tačno predvidela do sada, je predvidela da će Zelenorotska da izbaci Argentinu. Tako da, daleko bilo, ali zabrinut sam, ne mogu da kažem da nisam. Ipak je to FIFA 67 rang lista power. Tako da vidjet ćemo. A vidjet ćemo se i mi, ti i ja, dragi gledaoče, u novom klipu za vikend. Ćao.